then. Race two of the weekend is go. From pole position, Milos Pavlovic it is who leads the way. Miloš Pavlović, automobilista, fabrički vozač Lamborghinija. Rođen je 1982. godine u Beogradu. Bio je višestruki prvak Jugoslavije i prvak sveta u kartingu. Posle kartinga vozio je automobile jednosede na raznim međunarodnim takmičenjima na kojima je pobeđivao i neke od budućih šampiona Formule 1. Bio je šampion Formule 3 i među najboljim vozačima Formule 2. Za najboljeg automobilistu centralne, istočne i jugoistočne Evrope proglašen je 2007. godine. Osvajao je šampionske titule i u drugim kategorijama. 2010. godine dobio je super licencu za vožnju u Formuli 1 kao prvi vozač iz centralne, istočne i jugoistočne Evrope. Iste godine potpisao je ugovor sa jednim američkim timom Formule 1, ali ovaj tim je odustao od takmičenja zbog financijskih problema. Svjetski šampion u kategoriji Lamborghini Super Trofej bio je 2014. godine, a naredne godine postao je fabrički vozač ove prestižne svjetske kompanije. Pored rada u Lamborghiniju, sada učestvuje na trkama izdržljivosti, među kojima i na čuvenoj trci 24 sata Daytone. Svaki ozbiljan vozač koji želi da se bavi autosportom mora da započne svoju karijeru u kartingu, zato što neke stvari koje se nauče kada imate 10 godina ne mogu da se nauče kasnije kada postanete punoletni. Tako da sam ja počeo baš ovde blizu na Adi Ciganli prvi put. Imao sam tu priliku da probam jedan karting koji se tada tamo iznajmljivao u jednom karting klubu i da imam posle toga sreću da me moji roditelji podrže, jer naravno sa 10 godina mi ne možemo da odlučimo čime želimo da se bavimo bez podrške naših roditelja. I odatle sve krenulo, prvo kao igra, a posle toga kad su krenule da stižu pobjede, naravno, sve je počinjalo da bude ozbiljnije i ozbiljnije. I već u četvrtoj godini učestvovanja u karting trkama ja sam postao šampion sveta u Japanu. Karting je veoma interesantan i razvija pristojnu brzinu, 120 km, tako? Razvija i više od toga, prelazi 120 km na čas. Karting je, kao što sam rekao, osnova autosporta, s obzirom na to svi mi vozači obožavamo karting, jer to je, kažem, trkanje na najosnovnijem nivou gde nema puno politike, nema se potrebe za velikim sponzorima, tako da svi smo manje više na istom nivou. I s obzirom na to, koga god vozača pitate, reći će vam da je karting nešto što ima u srcu. To je i moj slučaj. I dan danas volim da se vratim na te početke i da vežbam, treniram u kartingu. Dok ste vozili karting, a i kasnije kada ste vozili i razne, u raznim kategorijama, vi ste pobeđivali sadašnje i bivše neke prvake Formule 1 i oni koji sada učestvuju u Formule 1. Tako je. Ja sam imao čast da vozim sa Jensonom Buttonom, sa Sebastianom Vettelom i još mnogim drugim vozačima. Tako da, kao što to normalno biva kada ste u istoj generaciji i dešava se da vi njih pobedite, da oni vas pobede. Bio sam deo eto, te generacije koja je bila jako uspešna s obzirom da je Vettel postao šampion sveta, Jenson Button je postao šampion sveta i, nažalost, malo mi je falilo da ja uđem u taj klub veličanstvenih u Formuli 1. Razgovarat ćemo o Formuli 1. Kada ste završili sa kartingom, šta ste vozili? Posle kartinga, sledeći prirodan korak je bio jednosed, znači formule. To je bila jedna formula Vauxhall koja nema krila, znači uči se kontrola formule, zato što su gume veoma uzane, brzina je visoka i praktično sve na vama da uspete da savladate tu mašinu, da zapravo u krivinu skrene ili da je zaustavite. Tako da to je bio moj početak posle kartinga, dve godine u toj kategoriji. Zatim formula 3, to je kategorija gde se u suštini mnogo toga uči, zato što je veoma slična formuli 1. I onda svetska serija Rena. Vozili ste i u Formuli 2, je tako? Na kraju same karijere vozio sam i u Formuli 2. Svetska serija Rena može da se smatra Formulom 2,
predvorje Formule 1. Mnogi vozači su baš iz te kategorije ušli u Formulu 1, kao što je, na primjer, Sebastian Vettel. Tako da imao sam prilike da vozim sve bitne kategorije i da prođem sve korake koje jedan vozač zapravo mora da prođe da bi bio kompletan. I to je ono što ja smatram da je moja najveća snaga, zato što sam kao vozač i kao osoba kompletna ličnost tada. Vi imate super licencu za Formulu 1, znači vi kao vozač sve ste uradili što je bilo do vas. Tako je. I 2010. godine bili ste na pola koraka, da tako kažem, od Formule 1. Tako je. Dva puta sam bio na pola koraka od Formule 1. Prve godine na kraju 2007. a drugi put 2011. godine. Oba dva puta nisam uspeo u tom poduhvatu radi malih nijansa. Ali da, ja kao vozač sam uradio sve što je bilo do mene. Gradio sam karijeru kroz najteže godine kada je naša zemlja prolazila kroz sankcije i više problema o kojima sada ne treba pričati. Tako da u moj poduhvat ima, da tako kažem, i neverovatnog u sebi, zato što po svim logikama mogućeg i nemogućeg nikada nije trebalo da dođem do granice dok sam došao. A vi, koliko je meni poznato, jedini u jugoistočnoj Evropi imate tu super licencu za Formulu 1? Ja sam prvi Sloven, znači ako uzmemo sve slovenske narode, prvi Sloven koji je dobio super licencu. Kasnije su dobijali i drugi vozači, ali ja sam bio prvi. Imamo jednog Poljaka u Formuli 1, tako? Imali smo. Sada je treći rezervni vozač. Imamo jednog Rusa. Ja mislim sada dva Rusa. Da. Da. Nije bitno samo kakav ste vi vozač, nego tu je hiljadu drugih faktora i ekonomska snaga jedne zemlje i populacija i podrška i firme koje stoje uz vas. Pa vidite ovako, u svetu Formula 1 imate 20 mesta i to je najelitni klub na ovom svetu, ovo je najskuplji sport koji postoji. Tako da svaka zemlja ima, tako kažemo, interes u svom da uspe da plasira barem jednog svog reprezentativca, zato što dokazuje celome svetu da je dostojna tog ranga, je li tako? Tako da ima puno interesa, važni su sponzori, jako je bitno bitan imidž jedne zemlje kada trebate da uđete tamo, da li će vas pustiti ili ne. Tako da jedan pojedinac ne može da uspe ako nema iza sebe ozbiljnog partnera. Da, pretpostavljam da je za vlasnike Formule 1 važnije i sa ekonomskog stanovišta da imaju vozače iz zemlja koja je ekonomski jača nego iz Srbije. Tako je. Mi smo relativno mala zemlja, imamo 7 miliona stanovnika. Tako da ako treba da stavite jednog Srbina ili jednog Brazilca, brojke su eto te koje prevaguju da jedan Brazilac će pre dobiti mesto od jednog Srbina. Je li to ipak sa sportskog stanovišta nepošteno? Zapravo, da li postoje u Formuli 1 kada je u pitanju, da li postoje jasni kriterijum kada je u pitanju rangiranje vozača, kako se dolazi do Formule 1? Nažalost, jasno rangiranje ne postoji. I pre svega, potrebno je imati talent, potrebno je da vozač bude dobar. U Formuli 1 nema loših vozača, ali pored toga, kada imate ceo taj paket, onda je potrebno da imate i mnogo drugih stvari oko vas, koje će vam zapravo dati šansu da se dokažete u Formuli 1. Da. A jeste li odustali od toga ili još ima šanse? Ja sam se sada fokusirao na GT trke, radim za fabriku Lamborghini, što je jedna velika čast. Da li će se ukazati prilika u tom smeru, ja ne znam. U životu se nikad ne zna. Ja se danas osjećam spremniji nego kada sam imao 22-23 godine, zato što kao ličnost sam potpuno sazreo i spreman za bilo kakav izazov. Tako da, nikad ne reci nikad, zar ne? Kako ste vi dobili tu super licencu? Šta treba sve da se uradi? Treba da se postignu određeni rezultati. Ja sam dobio super licencu pobeđivanjem italijanskog šampionata Formule 3. To je veoma jaka preporuka i za Formulu 1. Jeste. I posle toga ste učestvovali, bili ste svetski šampion u kategoriji, je li tako, Lamborghini, super trofej, je li tako? Posle toga, posle, kažem, mog perioda u jednosedima, odlučio sam se da pređem u ove male tenkiće, zato što jednostavno to je bio prirodan tok koji sam morao da prihvatim, hteo ne hteo. I imao sam priliku da vozim za Lamborghini 2014. godine kad sam postao šampion Evrope i sveta u njihovom kupu. I od tada je mene Lamborghini uzeo, kažem, usvojio u svoju porodicu i
dao mi mogućnost da radim na automobilima poput ovo koji stoji ovde pored nas. Ovo je moj Lamborghini Huracan GT3, to je moj trkački auto, ovaj ovde koji stoji za nas je jedan glans nov model i ja imam veliku čast da ga vozim. Ovaj auto je za mene specijalan zato što ima dušu, svaki trkački auto ima dušu, dok prevozne sredstva po meni su samo prevozne sredstva. I da, ovo je skupo auto, ali vredi svaki dinar koji se plati za njega, nekih 397.000 eura plus PDV. Plus PDV, ali da li postoje neki troškovi da on izađe na stazu? Naravno, kada se kupi auto, potrebno je imati sav onaj materijal koji je neophodan da bi se auto doveo na stazu. Potrebni su ljudi kako bi taj auto mogao da se upali da bi funkcionisao. I na kraju potrebno je nešto rezervnih delova, tako da cena znatno ide gore. Ali ok, u mom slučaju ja imam fabriku iza sebe, tako da to za mene barem nije problem. Fabrički vozač. Tako je. E, sad, ovo je, vi ste izvadili volan, je li tako? Tako je. Šta tu sve ima? Ovo je, da kažem, mozak našeg automobila. Bez ovoga auto ne može ni da se upali, ni da se pokrene. To je nešto za što smo mi, vozači, posebno vezani. Ovo je glans nov volan, mi ga uvek malo prepravimo kako bi ga bolje držali i da bi ga prilagodili našim rukama. I ništa. Znači, volan pozadi ima kuplung, ove dve palice, se menjaju brzine gore i dole, šest brzina. Onda praktično imamo ove dugmiće koji služi da bi se auto upalio, da bi se imala ograničena brzina u boksu, da bi se koristio brisač, duga svetla, da bi se merilo vreme, piće, da bi se izbrisao alarm, radio komunikacija i ono što je najvažnije od svega za naš vozače, znači mi ovde podešavamo traction control i ABS. Tako da to su neke stvari koje mi stalno koristimo. E sad recite mi još nešto o karakteristikama, koliko konjskih snaga. Ovaj auto je veoma moćan, to je, da kažem, vrh GT trka, znači ono što je zatvorenog tipa što se trka tiče. Ovaj auto ima pravi motor, atmosferski, znači ko voli auto trke, trebalo bi da voli motore poput ovih, jer nemaju turbo. 610 konjskih snaga, motor ima zapreminu od 5,2 litara, od 0 do 100 ubrzava za 2,5 sekunde i auto je težak nekih 1200 kg, što znači da na svaka 2 kg imate po jednu konjsku snagu. Koliko troši i šta troši? Troši visokooktanski benzin, ali koliko troši, to ne znam. Mi znamo po krugu da računamo, ali ne bih znao po kilometru ili na 100 km da vam kažem koliko je to. GT3 automobila ima ukupno 70 u svetu i ovo je jedan od poslednjih koji je napravljen, znači možda broj 70, možda broj 69. Ovo je takozvani kokpit. Jedan vozač kada ovde sedi ili kada ja ovde sedim i kada sam vezan, ja jednostavno ne mogu više da mrdam svoje telo i to znači da sam postao jedna celina sa ovim automobilom i praktično moje noge i moje ruke su produžeci ovog automobila. Znači ja osjećam svaku rupu preko koje ovaj auto pređe, osjećam svaki bump, osjećam sve ono što auto radi. Ja praktično postanem jedna velika celina i to je ono zapravo zašto ja obožavam ovaj sport, zato što spoj mašine i čoveka je nešto što ne postoji, ja mislim, nigde drugde na ovom nivou. Dođe do jedne sinergije i jednostavno uđe se u jedan takozvani flow, to je nešto najlepše na ovom svetu. Odavde možemo da kontrolišemo sve parametre automobila, znači palimo ga, gasimo ga, to je naravno osnovno, ali posle toga sve ono što je potrebno za ispravno funkcionisanje istog se radi direktno odavde. A recite mi koja brzina možda razvijeti? Ovaj auto prelazi lako 300 km na čas, 320 i brzina koju dostižemo bez problema. A vidimo ovde, pored, sa vaše desne strane, vidimo isto dosta dugmića. To je instrument tabla, da, tu se menjaju mape motora, znači agresivnija, manje agresivna, kada treba benzin da se troši više ili manje. Tu palimo svetla, unutrašnje svetla, tu, kažem, pomeramo balans kočnica. Ako dođe do kvara, možemo da promenimo pumpu za benzin.
Tako da, eto, sve neke manje operacije koje su isto potrebne, ali koje ne koristimo tako često. Sve ono što koristimo non-stop se nalazi na volanu. A vidimo i ovde veoma jaku konstrukciju, to je zbog čega? Ovo je takozvani roll bar, to služi kako bi nam život bio sigurniji. On u konstrukciji ovog automobila se pravi iz početka, znači on je zakačen na 4 kardinalne tačke automobila, tamo gde su točkovi, i služi da u slučaju incidenta ovo, kažem, sačuva kokpit, to jest mesto gde vozač sedi. E, sad, koliko vam je udobno sedište tu? Sedište je pravljeno po kalupu jednog vozača, tako da je uvek veoma komfortno. Znači, to je po vašem kalupu sedište? Tako, ovo je standardno sedište, plus posle toga se napravi kalup kako bih ja bio u njemu 100% komfortno. E, sad, u slučaju, ne daj Bože, neke nezgode, šta je sve osiguranje, koje su prednosti? Pa, mi imamo takozvani Hans koji nam štiti vrat, imamo naravno kacigu, vezani smo sa pojasom koji praktično ima 6 kraka, znači između nogu, preko stomaka i preko ramena. I to je, recimo, veoma dovoljno. Ali ako dođe do ekstremnih incidenata, imamo ovde, kao što vidite, tu crnu kocku na vrhu krova koja služi da vozač praktično bude izvučen od uzgore ako izgubi svest ili ako nije u stanju sam izađe za automobil. Znači, ovo je ona konstrukcija koja ide... Tako je, to je konstrukcija koja je završen deo roll bara i služi za, tako kažem, za protekciju vozača. I onda, naravno, motor je smešten na svom uobičajenom mestu, kao kod standardnog automobila, za, verovatno za koji santimetar niže, i to je sve. Ovo je moj kombinezon. Ono je isto vozačima posebno drago zato što nam štiti život. Napravljeno je od Nomexa, više slojeva Nomexa, i praktično ako dođe do požara, ono služi da mi možemo da budemo u vatri do 3 minuta bez posledica. Znači, 3 minuta možete da gorite, da nemate opekotine. Tako je, zavisi naravno kakav tip vatre, kakav tip požara, ali u principu može jedno određeno vreme da se izdrži u vatri bez posledica. Ste fabrički vozač Lamborghinija. Tako je, ja sam fabrički vozač. Šta je vaš zadatak? Moj zadatak je da pobedim sa ovim automobilom, ali naravno, pored toga radimo još masu drugih poslova, razvijamo ove automobile, da kažemo tako, predstavljamo brand Lamborghinija širom sveta. Ja sam lično i šef akademije njihove, znači škole za vožnju u Aziji i Australiji, i snimam njihove reklame. Igrali ste u jednom filmu? Tako je, igrao sam u filmu, bio sam zločesti Miloti vozač. Tako da, interesantno je i može puno da se radi. Koje su karakteristike, koliko je vama u tom sportu važno da izoštrite i reflekse i mozak? To ipak velike su brzine, sport je opasan. Ja ću uvek reći da bi bio jedan sportista potrebna ti harmonije, još više kada si u ovom sportu, zato što praktično glava je ta koja presuđuje da li ćeš uspeti da izvučeš maksimum iz ovog automobila i biti bezbedan ili ne. Ako nemaš koncentraciju, ako nisi na mestu, ako te nešto nervira, to može da bude opasno. Tako da je veoma, veoma bitno da ja kada ulazim u ovaj auto, ostavim sve moje probleme van njega i uđem fokusiran samo na posao koji treba da odradim. Negde sam pročitao da vi na jednoj trci možete da izgubite i 3 do 5 kilograma, iako samo sedite i vozite. Pretpostavljam da vaš trening nije samo vožnja, nego da vi radite i fizičke vežbe, da idete u teretanu. Koliko je to važno? To je isto presudno, zato što ovo nije samo voziti auto. Ljudi misle da je to kao voziti u saobraćaju, nije tako. Ovde unutra nema nikakvih komfornih, da tako kažem, pomagala, nemamo air condition, unutra se dostižu i temperature preko 70 stepeni, tako da kada ste obučeni u vašu opremu sa kacigom na glavi i sedite u sauni, pritom treba da vozite auto na samom limitu, to je nešto što je jako zahtevno.
Baš zbog toga ja se pripremim svakodnevno kako u teretani, tako i van teretane, jer više volim da vežbam van teretane nego u teretani. Ali to je jako, jako bitno kako bi vozač bio kompletan. Zaboravili smo da kažemo da ste vi 2007. godine proglašeni za najboljeg vozača jugoistočne, istočne i centralne Evrope, tako? Tako je. Dobio sam to priznanje koje meni znači puno, zato što je godinu dana pre toga dobio Kubica, Poljak, koji je tada bio u Formuli 1. I to je to. Ko vam je uzor? Da li imate uzora? Imao sam uzora kada sam bio dete, to je bio Ayrton Senna. I on, nažalost, kada je poginuo od tada, gledam sve ostale vozače ili sportiste kao normalne smrtnike, hteo ja to ili ne, od kojih mogu da naučim, ali ne kao svoje uzore i idole. Da, ali ko je, po vašem mišljenju, najbolji vozač Formule 1 u istoriji? Senna. Senna? Senna. A posle njega? Ima velika rupa, pa onda svi ostali. Šalim se. Ne bih znao da kažem, ne bih bio objektivan. Za mene je Senna broj 1. Posle toga imam vozača koje cenim više ili manje, ali Senna je bio najbolji. A vi privatno, kada ne vozite trke, koji automobil vozite? Vozim automobile grupacije Volkswagen Audi. Tako da, šta oni odluče da nam daju, to vozimo. To je, u stvari, neka vrsta sponzorstva, reklama. Pa, vozimo za njih, jer tako moramo da predstavljamo njih na i van staze, tako da, to je to. Kako vozite po gradu i ovako kad vozite privatno? Koja vam je najveća kazna koju ste platili? Sećate? Bilo u Srbiji, bilo u Italiji. Par stotina eura, verovatno radi brzine. Ali ne, ja sam veoma smiren vozač, zato što kada se bavite... Vama je dosta brze vožnje, pa... Kada se bavite autosportom, shvatate koji su rizici i onda jednostavno ne želite da te rizike koristite kada vam to nije potrebno. Zato ja uvek kažem, pokušavam da svedem ono što je do mene na minimum kao mogućnost incidenata ili problema. Evo, kod nas je velika kampanja za bezbednost saobraćaja. Koliko je to važno? Koliko su zapravo u Italiji, gde vi živite, stroge kazne? Kazne su kazne. Koliko su stroge, iskreno ne znam, zato što ja poštujem pravila i pokušavam da ih poštujem, tako da ako dobijem kaznu, to je radi lošeg parkiranja ili tako nešto. Ali smatram da je stvarno bitno za sve nas, pojedince, da probamo da poštujemo kodeks saobraćaja i pre svega u Srbiji da budemo, eto, malo opušteniji za volanom, zato što ako neko ne krene u trenutku kad se upalilo zeleno svetlo ili okleva da skrene pa je malo sporio saobraćaju, ne mora da znači da taj auto ne vozi neka starija žena ili muškarac ili možda da tom čoveku da ima neki problem. Treba imati razumevanje, tako, krenuti na vreme i biti staložen. I na kraju da vas pitam, vidimo, budućnost nam donosi i automobile bez vozača. Ja se nadam da to neće nikada zaživeti, barem nešto se trka tiče, ali da, to izgleda da donosi budućnost. Možda je to daleka budućnost, jer ja ne verujem da kompjuter još uvek može da predvidi dete koje može da istrči na ulicu i da reaguje kao mi. Ali da, to sigurno će početi da ulazi u autoindustriju narednih godina. Gospodine Pavloviću, hvala vam na razgovoru. Hvala vam.